Idemo malo za neke rave kurave. Ovo će sad da bude sa redovnim glasom, bez dodavanja. Ovo je rap, redovni glas. Sve su kurve devojke bile ostale, svaka kurva nađi izgovor kad je pitaš gdje si bila. Pa nigde, kod keve sam svratila. Svaka devojka je kurva, svaka već kad ima 12, onda se satire kada ima 13. Onda se satire, već 14, 15 rađa decu, jebi ga Srbija je takva. A kad devojka gleda pare kola, da imaš da joj daješ, onda si dobar. Retko koja veza traje u Srbiji, dugo neke veze ne mogu da traju, pa posle raskinedu i onda nađu drugu. Jel zašto veze ne mogu? Od njih milion retko koji ostanu dugo u braku, posle se pokurvaju i nađu mlađe ili starije. Ova pesma je bit, jel je istina? Mnoge nisu ostali u braku. Zašto? Jel se devojka i devojčica satire? Brate, već od 12 jebe se kao ziba, već od 13 jebe se kao hiba. Mala, ovaj bit samo roka, ova pesma samo roka. Samo rokaj, rokaj šokaj, ovaj bit dajem ja. Ovaj bit dajem ja. Mala kad se roka onda ga i puši, malo cucla, malo se i jebe kad se guši. Kad ga mala dudla onda ga dobro cucla, nebitno je koliko imala godina, bitno je da ima već od 12 puši du kurac, već od 13 rađa du decu. Brate, da li je Srbija? Aj kaži da je realno, majke ti, kjeve ti, svega ti, familije ti. Kaži brate da nisam u pravu, u Srbiji se borimo da bi opstali. Naša deca to ne poštuju majku oca, retko koji poštuju majku oca. Puši du ganđu i rade rat. Da li je ovo Srbija? Ajde kazi realno mi reci da znam jednu pravu istinu. Da sam u pravu brale ili sam samo malo glupiro. Alo brate, znam da je tako, da nije drugčije ni nam je lako. Znao sam to. Ako stane devojčica psiho, princeza psiho u vezi sa Milanom, ne verujem da će dugo ta veza da traje brale. Ona ipak je youtuberka, brale, a? Nika veza ni jedna nije trajala, pa neće ni jedna, jer su sve devojke kurve na ovome svetu. Ne možeš da veruješ danas ni nikome, ni majki, ni oci, ni sestri. Ne može nikom da se danas veruje. Svi se borimo, znoji curi sa naš, kad dođemo kući, otuširamo se i umorni ko majmuni legnemo i svaki dan isto. A naša deca to ne poštuju, retko koji poštuje majku oca, majka se bori i otac da dete ima. To znajte, ovo je istina, svi umorni, otuširani legnemo. Svi umorni od rada, svako radi da bi zaradio, jer u Srbiji ne možeš bez para ni čokoladu uzet, ili da prosiš, ili da sviraš da bi zaradio bilo koji posao. Bez posla nema ni hleba, bez motike nema ni hleba. To sam, bacao bit.